I stigao je taj dan. Ok ljudi, evo nas u mom sljedećem videu iz malo drugačijeg ambijenta. Upravo sam dobio informaciju da je motor spreman, sastavljen, sve u redu, iskontrolisano i ako stignem danas u neko normalno vreme kući, idem po motor. Imam nekih 150 km do prodavnice, odnosno do zastupnika, i preuzimam motor danas. Tako da u prvom danu ću imati kontrolnu i prvu vožnju od nekih 150 km s motorom i onda ćemo napraviti video sa prvim utiscima o vožnji, kako se ponaša na autoputu i sve ostalo. Dalje ćemo da pričamo o tome šta i kako, šta ja mislim o motoru i šta mislim da treba da se dalje radi. U svakom slučaju pratite me, bit će mnogo interesantnih stvari koje želim da uradim sa motorom. Biće naravno vožnjica koje ću podeliti sa vama i šta da vam kažem, sledi uživanje. Pozdrav do sljedećeg videa. Kad smo već kod Nemačku. Pozdrav društvo, evo nas negde na pola puta do zastupništva da preuzmem motor. Gospođa vozi, prvi put moje auto u životu, znači više ramena bole nego da je dizala jedno 250 kila iz benča. Djeca su tu naravno u punom sastavu. A vozi 10 na sat. 30. Trudimo se da naučimo, brzinski da naučimo kako se vozi automatik. Za prvi put to je ekstra ide. Samo pazi. Tiš jebota. Sve je tu. Ništa. Vidimo se. Mašina je stigla, sad sam došao, znači od toliko dana koliko sam se spremao da krenem po motor, znate šta se desilo? Zaboravio sam tablicu da ponesem i naravno parola snađi se, pravi tablicu od papira. Motor je brutalan, detaljnije ću vam pričati kasnije o tome kako je protekla vožnja i sve šta sam trenutno stavio na motor i ostale stvari. Sad samo da vam trenutno pokažem kako motor izgleda na kratko i sutra pričamo detaljnije. Utiske sa vožnje prve, nekih 150 km sam napravio prvi put sa njim. I ljudi, motor je brutalan. Ono na prvu loptu, znači toliko snage daje na zadnji točak da to nije normalno. Znači nije normalno kako vuče. Detaljnije pričamo dalje. Zapratite me kako vam je lakše i čujemo se.